zastavu Kragujevca na Everestu. Na korov sveta sam izneo i zastave naših planinarskih klubova, Žeželj, planinarsko-alpinističkog kluba Kragujevac i planinarsko-ekološkog kluba Gora. Ovaj svoj najveći uspon u životu posvetio sam gradu Kragujevcu, jer sve što imam i sve što sam vredno postigao u životu nalazi se u Kragujevcu. Hoda se po jednom dugačkom grebenu, ovdje sa severne strane gde smo mi išli, hoda se po jednom dugačkom grebenu iznad Litice koja ima najmanje 2000 metara, a na mnogim mestima i mnogo više. Takve planine svaku grešku vrlo surovo kažnjavaju. Zato čovjek mora da bude krajnje oprezan pri svakom koraku. Završni uspon je posebno težak sa te strane. On traje celu noć, počevši negde od 8:30 uveče. Nažalost, na tom završnom usponu mi smo bili tako brzi i nestrpljivi da dođemo do vrha, pa smo ga popili u stvari oko 5 sati ujutru, da još nije svanulo. Među prvim još je bio mrak, tako da su slike malo u mraku, ali ipak se sa blicem vidi ta piramida pozadi koja je puna tih nekih amajlija i relikvija. Tek je zora počinjala kad smo se popeli na vrh. A onda na vrhu radost, grljenje, čestitanje, slikanje, ponekad molitva. A onda sam pomislio toliko dana i toliko meseci napora, odricanja, muka i patnje za tih 15 minuta radosti na vrhu. Ali ta radost na samom vrhu poništava sve one muke pre toga, one odricanje koje čovjek oseti pre toga. Svi koliko je težak usišli, sasvim živi, sasvim zdravi, znači sve je tu prst. I kako smo se vraćali, imali smo i tog dana lepo vreme i u stvari planina se otvorila i pustila nas da se popnemo na nju. Jer do 3 dana je bilo predivno lepo vremena, otprilike kao i ovo. Međutim, ne sluteći te noći u povratku, vreme se naglo pokvarilo, iznenada drugog dana silaska počeo je monsun, došlo je do te noći, je počelo da grmi, počeo je da duva snažan vetar, veliki snegovi, tako da se silazak od C2, u stvari od 7800 do 6500, pretvorio baš u skoru Golgotu. Ceo dan, korak po korak, ne samo mi, nego i najiskusniji šerpasi, silazili smo polako, niz uže, međusobno se pomažući. Naravno, u tom silasku jako je bila i oluja i mećava i sneg je stalno zatrpavao stazu, samo i uže obeležavalo put kojim treba da idemo. Nije bilo straha, nije bilo panike, samo velika opreznost na svakom koraku.
i velika mudrost je morala da nas vodi da bi se išli do baze. Valjda sreća prati i hrabre. Zaista veliki napor i veliko odricanje u životu da čovjek ovako nešto postigne, ali sve ovo vreme dok sam tamo bio, ceo moj grad i svi naši planinari bili su praktično u mojim mislima sa mnom i